svim ljudi, dobro došli u moj novi klip. Sa vama je Milan i u ovom klipu ću vam pokazati kako smanjiti crosshair u CS 1.6. Pitalo me dosta ljudi da ovo napravim, a ja rekao što da ne. Evo ovako, da ne dužim, znači veoma je lako. Ukucajte u konzoli CL, evo ga izlazi, znači dynamic crosshair, dopišite ja, op, onda plus duck, ovako, onda CL lova 0 i minus duck. I vidite, ovako će crosshair da vam bude, znači. A pre svega toga, znači, ali ne morate ovo da radite, ali možete, znači, vi ako hoćete posle možda customizujete, znači, ja sam onda sve nastavio small, ali to ništa ne znači, znači, ništa posebno, i red, apply, ok, i to je to, znači, ništa posebno, ali to je to da što se tiče ovog klipa, ovo je malo kraći klip, pišite u komentarima šta želite da vidite još, mogu da vam pokažem kako ubaciti skinove isto u CS 1.6 ili da promenite backgrounds ovoga, tako da to je to ljudi što se tiče ovog klipa, do sljedećeg klipa, pozdrav.